zašto Đole i Vesna nisu ušli konačno u neki reality? Eto, skoro cela porodica u reality, pa zašto oni nisu? Da li zbog toga što imate previše para pa vam reality nije potreban, ili zbog toga što reality nije vaš nivo? Želimo da ogoljevamo naš život. Jednostavno imamo neki naš način koji živimo. Mora neko da balansira, vidite. I sve je okej. Ja ne bi mogao, recimo, ne mogu da kažem nikada, ali ne bi mogao pod onim uslovima da živim i da budem sa 30-40 ljudi koliko je tamo, pa da se nešto, da se derem i da moram da sedim za onim takozvanim crnim stolom. Ja mnogo puta sad gledam mog brata, ne mogu da izdržem duže od 5 minuta da gledam uopšte tu priču njihovu. Da gledate da ga maltretiraju, često su ga maltretirali, često su ga psovali, često su ga polivali, često su imali loše stvari u realitiju. Da li vas to tangira, da li vas to potresa ili vas... Nije mi sve jedno, žalim ga u svakom slučaju, on je moj brat i ja ga volim, ali on i ja smo pričali pre nego što je ušao unutra i znamo zašto je on ušao unutra. Znači, on je ušao da zaradi novac. Znači, ono prvo što treba da pogleda, to je tuto sumare, ja sam mu i rekao, ti si tamo meta, svi će da te gađaju, neko će da te pogodi tamo, neko u sredini, neko ovako, neko će da poliva, neko će da viče. Samo se seti na kraju šta dobijaš, a to je jedna lepa svota novaca koju on ne može da zaradi sad i ne nastupima. Tako da on je napravio neki svoj plan i rekao je dobro, mogu da izdržim, izdržat ću i to je to. Znači, žao mi ga je, ali on je odabrao to i to je njegova odluka i ja poštujem njegovu odluku. Žao mi je, ali je tako. Da li ste gledali kada je bila luna? Kada je bila luna? Ista situacija. Ista situacija. Ja, pričali smo o tome. Ja sam samo malo zamerao što je bilo na početku svog nekog pojavljivanja i bilo je tu i tamo nekih stvari koje ja kao roditelj, jer ja sam stric, isto je to roditelj kod nas, nisam baš, nije mi bilo prijatno da ona koja je u kući mnogo, mnogo drugačija, da bude tamo malo, ajde da kažem, opuštenija u tom nekom smislu, ali kada smo videli kako druge devojke rade i šta oni rade i koja je to zapravo priča, ona je čak i najbolja. Jer vidite sad ovoj Zadruzi 3, pa to ne zna se koga, zbog čega i koje svađe i koje tu priče postoje. To je ono, uđe žena recimo sa dvoje dece, ima muža, pa tamo nađeš troje. Mislim, izvini, šta je to gore od ovoga što se ona zaljubila u nekog dečka. Vaša deca su malo zajednička, ali prosto Đole, tvoje su starija iz prvog braka. Da li bi ih pustili u reality? Pa mi o tome ne razmišljamo. Ne bismo mogli da utičemo. Stvarno su njegove ćerke iz prvog braka starije. Silvija je već i majka i ostvarena, ima karijeru. Marinela isto, da kažem, ganja. One same, prvo Marinela, moja mlađa ćerka koja ima 25 godina, ona peva bolje od, ajde da kažem, mnogih na estradi. Ona je bila u X Faktoru i bila je, mislim, 10. I prelepa i odlično peva, ali ona je rekla samo, tata, ja ne želim da budem na estradi, ne želim da budem pevačica. Zbog čega? Zato što ne želi, to je njena volja. Ona radi, recimo, predaje engleski jezik Kinezima, Japancima preko ovoga na internetu. To radi, njoj je to interesantno, zato što može da radi koliko hoće, koliko želi, da zaradi dobar novac i da posle sa tim radi šta želi i da jednostavno živi svoj život. I da peva za sebe, i za svoga dečka, i za svoje prijatelje, i nju to ne interesuje. To je meni, ja sam presrećan zbog toga.